Pored uspešnih projekata Održiva budućnost, Zasadi drvo, Reset Summit, čisto da se zna, danas je lansiran novi projekat. Platforma je upravo zato. Da li možete da nam kažete zašto baš ovaj projekat? Posla kojim se bavi Wireless Media Grupa, gde mi svakodnevno viđamo koliki su šumovi u komunikaciji, koliko ti šumovi stvaraju probleme, da se izazovi na putu Srbije i Zapadnog Balkana ka Evropskoj uniji reše ili ti na neki konstruktivan način usmere u neki dobar pravac. Zato smo mi pokrenuli upravo zato platformu, da približimo koji su to benefiti za jednu i za drugu stranu, a s druge strane da u fokus stavimo međusobno razumevanje, da stavimo razumevanje građana Srbije, stavova Evropske unije i šta je to što njima treba i šta to što oni mogu nama da ponude, a šta ne, i obrnuto. Mislim da kroz jedan takav portal i kroz jedan takav dijalog i kroz objašnjenja i permanentno povećanje razumevanja ćemo doći automatski do većeg poverenja, pa i do nekog većeg partnerstva u nekoj skorijoj, nadam se, budućnosti.